povlačim se iz komunikacije skroz. I to je rešenje. Čekam da se ohladim malo, da razumno krenem. Tako, hladne glave. Da prenoći. Što je ljudima isto najčudnije, kaže, pa kako ja to mene kad prođe posle, pa to nije to. Kao da ja prespavam. Pa to mi jeste pojenta, ljudi moji, nemojte se u reakciji, mi ništa ne kažemo u suštini što hoćemo, često kažemo ružne stvari, bez veze izređemo nekog, i stvarno kažemo nešto što ne mislimo. To što ljudi kažu da kažu, mi ne kažemo sve što, ne bude stvari koje ne mislimo, dođu nam iz nekih delova, ko zna tamo, slojeva mozga. Tako da rešenje je, povlačim se iz komunikacije onog momenta kada vidim da ulazim u crveno. Kada prepoznam da će mi reakcija biti jaka, da neću moći da se kontrolišem dok pričam, samo okrećem se i odlazim. Dobrodošli u podcast Vivere život kao takav. Današnja tema, nadam se da će vam biti vrlo zanimljiva, budući o tome da govorimo o kontroli besa i verujem da smo svi mi bili u toj situaciji da smo morali dobro da se iskontrolišemo. Vidjet ćemo šta je bes i da li je moguće kontrolisati ga. Moja današnja gošća, Dunja Belić, psiholog i psihoterapeut. Dunja, hvala što si se odazvala pozivu. Nema na čemu, hvala što ste me pozvali. Ajde da vidimo šta je bes. Emocija, reakcija ili navika? Pre svega emocija i emotivna reakcija. Bes je afekat ljutnje. Ljutnja je zdrava emocija. Ljutnja ima svoje nivoe, dakle ima nivoa i recimo kada dođe do 7, na primer, i prođe afekat besa, onda dolazi do ono kad nam se suzi sve što nam se dogodilo i kad nam se pomrači što kažemo ušli smo crveno, tada dolazi do nekakvih postupaka koje možemo reći da posle, tako, spadaju postupke koji su, ne znam, tuča, nešto ozbiljnije preko toga, kad se pomrači to nam se svima događa. U toj situaciji kad nam se, kad osetimo da eskalira i kad gubimo samo kontrolu, onda treba samo da se sklonimo. Znači, kad reakcija krene, dakle, ljutnja je zdrava emocija. Ljutnja ima svoju funkciju. Tu je da ja zahtevam promenu tvog ponašanja. Naprimer, sad tebi je možda smetalo što ja kasnim 15 minuta i ti ćeš meni reći, Dunja, molim te, u buduće nemoj da kasniš. I ti ćeš meni to reći sasvim okej. Dakle, ništa nema u tome, niti napadnog, niti ružnog, niti neprijatnog. To je jedno izražavanje ljutnje zapravo. Ne znači automatski da se u telu stvara ne znam koliko neprijatno stanje. Dakle, vidim neko ponašanje što mi se ne dopada i ja želim da se to promeni. Mogu biti u pravu i ne moram. Tu nastaje problem. Što mislimo svi da smo u pravu, a nismo. Često nismo, tako da je početni stav, što se kaže, gledanja na svet je sve može biti, a i ne mora. Isto tako, mislim da većina emocija, a ajde sad da govorimo o besu, polazi iz te pretpostavke da je nešto usmereno ka nama. Dakle, iz te neke lične tačke, dakle, da vi smatrate uvredom nešto što možda i nije usmereno ka vama, nego je više refleksija onog kako se osjeća osoba koja izražava tu vrstu negodovanja ili besa. Ali da li ljudi imaju više problema sa besom ili ga samo slabije kontrolišu? Svakako ga slabije kontrolišu. Generalno kontrola emocija to nas se uči tokom života. Nažalost, nismo toliko se razvili evolutivno da smo vaspitani da adekvatno svoje emocije izražavamo. Uglavnom su nam zabranjeni ovde kod nas strah i tuga i muškarcima i ženama, nemoj biti tužan, onda si slabić, nemoj da plačeš, onda si isto slabić. Tako je, i onda mi odlučimo još kad smo mali, neću da pokazujem tugu, neću da plačem. I mi tako zamaskiramo to, odnosno ne prikazujemo fizički tako, nekad možemo i da se smejemo često, pa vidimo ljude kad se smeju na sahranama.
a tužni su, a počnu da se smeju. Sad, to sam otišla od ovog dela, ali kako je bilo samo u vezi... Da li je to problem ili ga slabo samo kontrolišemo? Slabo ga kontrolišemo. Kontrola se uči. Znači, i to se uči, čovek se odluči, ajde idem da se emotivno opismenjavam. Dakle, spominje se emocionalna inteligencija, to se spominje sad već 2 decenije, iako je kod nas to novo, to je već spomenuto kao važan faktor, dakle, prevaziđeno je mišljenje da je inteligencija kao inteligencija dovoljna ili presudna za bilo šta u životu, nije. Ispostavilo se da je emocionalna inteligencija i onda na kraju i socijalna inteligencija, što je negde povezano. I onda kad kažemo base, da li imamo problema, mi generalno imamo svi problem sa ljutnjom, sad ko u kojoj meri, to je pitanje. Kada neko ima nagomilanu ljutnju koju nosi sa sobom iz nekih traumatičnih iskustava ili prema roditelju, gde čak to i normalno, dakle govorim o normalnom, da kažem, kod svih nas uobičajene situacije tokom odrastanja gde niko nije morao da pogreši. Prosto mali smo i nemoćni i smeta mi, ljuta sam što ne mogu, šta god ne mogu, tako da mogu da ponesem sa sobom ljutnju koja nije smela se izrazi jer je bila zabranjena. Šta ti meni imaš tu da se pokazuješ, ajde ćuti tu. Znači, nemoj ti meni tu da pričaš, zna se ko je pametan. Nemoj da se buniš, da pokažeš se nešto ne dopada. Tako je, šta se busaš, zna se ko je u pravu. I tako mi potisnemo skroz ljutnju da je pokažemo. Vremenom se to događa da, recimo, veći problem zapravo imaju ljudi koji ćute, a ne govore i koji skupljaju u sebi. Njima se to odražava na telo u mnogo većem stepenu. Ja sam takva. To se uči da se ispolji, to se stvarno može naučiti da se adekvatno ispolji, jer je to baš štetno za telo. A sad ću ti reći zašto, super si to rekla. Hvala. Dakle, dugo godina sam možda to nije samo ni vaspitanje, možda je to i profil ličnosti, hajde da to i tako uzmem u obzir. Nisam umela da iznesem šta me stvarno boli, pa se to na kraju desilo da sam dobila karcinom i jedna od takvih stvari koje me je pitala jedna mlada onkološkinja, pitala me da li plačem, kad sam poslednji put plakala i kada sam poslednji put bila besna, to jest kad sam ispoljila to, ja nisam mogla da se setim. I onda mi je ona rekla kako su, to je ta moć neiskazanih emocija. Da li je bes u stvari eskalacija onog što smo mi godinama skupljali? Eskalacija, ne, bes je samo afekat ljutnje, znači krećemo ljutnju kao emociju što smo rekli, prvo ide misao, ok, bes je afekat ljutnje, odnosno kad mi pokažemo to, ali još to ne spada u taj patološki domen na koji ti misliš. Znači, to više nije samo bes, to već prelazi u set emocija. Tu ima i mržnje, ima i zavist, ima i sujete, to više nije samo ljutnja, jer kad imamo postupke koji tako eskaliraju, mislim na postupke gde ljudi, drugačije se izrazimo, i zaista urade neke neprimerene stvari, agresivne, jel? Od toga da tuku ženu, da se potuče na ulici čovek od 40 godina zbog nekog što mu je trubio, jel tako? To već nije samo bes. Ono jeste iz besa, ali tu već prelazi i ono što je doneo čovek od kuće, to je znači da on ima nagomilanu ljutnju i da je on ispucava u takvim situacijama gde mu se nađe, jer ono traži da izađe napolje. Telo želi da izbaci to napolje jer je otrovno i izbacit će ga gde god može.
Znači, dovoljno je taj jedan trenutak koji će biti inicijalna kapisla, je li tako? Jeste. Možda neka i bezazlena situacija u kojem će bes, odnosno sve te silne emocije biti prikazane preko tog besa, ali tako, preko tog nekog afekta. Tako je, pa da, preko seta raznih emocija, između ostalog i ljutnje. Jel? Ljutnje, pa onda bes, agresija. Ovde već pričamo o agresiji, kako već govorimo, ne mogu setim reči agresija. Tako je. I onda prelazi u agresivno ponašanje, to sam htjela reći. Ovde nam sad ide agresija, sve ovo što smo pričali. Bes je okej. Znači, samo je pitanje, jer svaka emocija je u redu kada je mi kanališemo kako treba. Rekli smo kad smo srećni, jel, smejemo se i okice nam se smeju. Sad zamisli da mi to isto radimo, a zapravo osjećamo tugu. Zapravo smo tužni, a mi iskazujemo, jel, fizički da smo radosni. Ali to je fizička reakcija. Jel, kako se smejemo, znači pa se sve uzbudi po stomaku, onako, pa mi se vibriramo. Jer tako fizički se vidi da smo srećni, da smo zadovoljni. Tako i kad smo besni. Znači onda krenemo, stvrdnemo pesnice, stvrdnemo vilicu, krenemo da fokusira nam se vid, fokusira se sluh i spremni smo za napad. I to je isto telesno, znači mi to osjećamo, mi se stegni, mi doživljavamo to. I sad problem je kada sami, odnosno tokom odrastanja, mi prekinemo taj zdrav način kanalisanja. Na primjer, sad ja kad sam besna u tom trenutku, neću sada, a baš mi onako ide da izlazi bes, neću sad tebe da udarim, ali ću uzeti ovaj jastuk i opalit ću ga. I to je dobro iskanalisano. On je izašao, nisam nikoga povredila, gledamo da li, jel tako, nećemo nikoga da povredimo, nećemo da lomimo imovinu, zašto bi? Ali sve ostalo gde možemo da ga izbacimo, treba da radimo. Zato što nema onaj deo, ja sad ću ja da dišem pa ću da se smirim. To ide do neke granice. Ovde o čemu pričamo... Ali sport, da li je sport ili neka fizička aktivnost može da pomogne? Može da pomogne. Ne mora biti samo ta vrsta kao sad nekog trenutnog impulsa, pa sad ne znam, udariš jastuk ili to, nego da je fizička aktivnost pomaže u toj regulaciji, samoregulaciji, ajde da tako kažemo. To nam doće kao pomaže da... Kao ventil, da ne dođe do besa. Da, ali ne sprečava da ne dođe do besa, nego imamo priliku da ga izbacujemo, ali ne radimo na tome zbog čega je tu, na čega se mi zapravo ljutimo, a ljutimo se po deceniju, 2, 3, i suštinski samo izbacujemo, to je kompenzacija. Ja to tu izbacim, ali opet je i dalje u meni tu. Svakako je preporučljivo. Preporučljivo je i ljudi koji treniraju, zaista će imati manje ekscesa, ali kada bude neki okidač i kada, na primjer, to na ulici ako neko ne voli, neće on zbog toga što je trenirao ovde manje reagovati. Znači, kod njega je i dalje opasnost da ga trigeruju situacije koje negde on može da poveže sa svojim doživljajem iz detinjstva. I što tako vuče. Ona se vuče, znači, kada je imamo... To si rekla, ljutimo se deceniju i više. Tako je. To je jako dobra formulacija. Da li se u stvari najviše ljutimo na one koji su nam najbliži? Naravno. Pa sve osjećamo prema onima kojima smo najbliži. Tu se i pokazuje koliko smo emotivno stabilni ili nestabilni. Kad kažu ljudi, kažu, on je super ili ona uspešna je u poslu, super je ili on, ali u ljubavnom planu katastrofa. Kao ostvaren je ovako i onako, ali ovde je katastrofa. A zapravo svi smo tu, da kažem, katastrofa. Jer to su bliski odnosi i što smo mi bliži, to jednostavno vidimo jedni druge i kada smo bliski ispoljavamo mnogo više emocija zato što nam je stalo. Jel, kad kažemo onaj ko mi je važan, koga volim, ko mi je bliži, prema njemu ću osetiti i ljutnju u većem stepenu, možda onaj tamo kada mi kaže, ne znam, na ružan način nešto, jel? Ja se neću naljutiti, ali ako mi sad vi kažete, Dunja, ti si neprofesionalna, ja ću se naljutiti. Možda ću i osetiti ne samo ljutnju, nego će biti i da budem, jel, i krivicu i svašta nešto. Znači,
ljutnju nosimo, ne svi, dakle, zapravo nosimo je mi svi, samo je pitanje u kom intenzitetu. Kada govorimo o emocijama ili o bilo čemu, ne je crno-belo, ne je da je ja osjećam ili ja ne osjećam, nego imamo intenzitet. I sad kad kažemo, koliko se ja ljutim generalno, čovek koji prepoznaje kod sebe, gledajte, znači da merite, ako je, znači, 8, 9, 10, više od 5, ajde idem ja negde da vidim se to reguliše. Sport je super, sve je super, ali dok se ne reši, bit će tu. Misliš rad na emocijama? Da. U tom smislu da se potraži pomoć. Naučenje, tako je, da se potraži pomoć, da bi se izbacilo to što je potisnuto, a što na kraju, zbog te rane, mi se ljutimo na ceo svet. A da li mi to, rekli smo da se to može učiti, sad da imamo decu u kući, kako se može učiti dete, možda sad idemo u neku drugu krajnost, ali molim te samo, to mi je jako važno, zato što će to jednog dana biti odrasla osoba koja neće umeti da to iskanališe, da to dete nauči da kaže da je ljuto, da se nauči tim veštinama, razumeš, da ima da se pripremi za ono što ga čeka i da ne dođe u situaciju da kada je besno da se potuče ili ne znam, uradi nešto loše. Tako je, samo polazimo od toga da roditelji prosto moraju biti uravnoteženi. Da li roditelji uopšte imaju te alate, znaš, da mogu da nauče sopstveno dete? Tako je, prvo je to, jer imamo alate, nije to stvar alata, jesu u početku alati da bi mi shvatili o čemu se radi, ali to je na kraju usvojeno kao moje najnormalnije ponašanje, više nije to alat, nego prosto tako pričam, tako delim emociju, više to nije nešto što smo učili, nego sam naučila kako da iskanališem ljutnju, kako da iskanališem sreću, kako da iskanališem nisko samopouzdanje. Uglavnom, naučili smo adekvatno, međutim, mislim, što se emocija tiče, ja vam da kažem da smo kompletno šizofreni, da nam je cijela planeta rascepljena. Što se tiče emocija je toliko predrasuda da je meni to neverovatno. Znači, globalno, generalno, na kraju samo o emocijama pričamo mi, kada nam dolaze ljudi, da razgovaraju o tome, od toga da muškarci osjećaju, ne osjećaju, znači isti je sistem i kod žena i kod muškaraca, sve je isto. To što kažu mi smo osjećajnije, zapravo imamo neki deo mozga koji je kod nas izraženiji i koji je vezan za socijalne kontakte i verbalnu spretnost imamo. I onda mi lakše to verbalizujemo i ispoljavamo i to je takozvana osetljivost, pa je posle prešla i u svašta nešto koješta, ima tu zanimljivih stvari i kod nas terapeuta, tako raznoraznih ljudi. Uglavnom da se ja vratim na pitanje, iz kuće ide sve. Znači, ne da on ima alate, ne može roditelj da ima alate, roditelj treba da bude izbalansiran. Znači, ako hoće da na dete prenese taj deo, on sam to jednostavno treba primerom da pokazuje. Jer kroz primer mi učimo. Znači... Džabe ti njemu sedeš pa mu govoriš. Tako je. On će to gledati kako se ti u kući ponašaš i kakav je odnos međusobni. Tako, i sve ide po primeru. Nesklad reči i dela govori o samoj osobi, što je veći nesklad, to je osoba u većem, mraku da kažem, ali, primer, i onda uz primer vremenom i pojasnimo. Ali to se primerom pokazuje. Ja dođem ne znam, kćeri, oprosti, ali naljutila sam se danas kad si zakasnila, 20 minuta sam te čekala, trebali smo da završimo to za sat vremena. To joj kažem. I onda ona mi kaže, mama, izvini, ne znam, bila sam tamo s dečkom, pričala sam, nešto smo se posvađali, znaš, nije bila namera,
onda ja kažem, ajde, dobro, nema veze, idemo dalje, ili kažem, dobro, mogla si ipak, važno nam je ovo, jeli, mogla si ipak da to završiš, pa će onda opet ona da odgovori, ali mi razgovaramo sa ciljem da rešimo naš nesporazum. Znači, nije cilj onoga kad ja govorim i kad delim ljutnju, nije cilj da se mi posvađamo. Cilj je da mi razrešimo, da ja kažem šta je, da se mi razumemo i da ja vidim da si ti to uvažila. Ali upravo to, dakle, gde je granica između zdrave kontrole besa i potiskivanja emocija? Dakle, nekada izaberemo da tu ljutnju potisnemo zarad trenutnog mira. Da li nije trenutak, da li nismo sami, okruženi smo sa gomilom ljudi, da li je u pitanju posao, vi na poslu ipak morate imati neki drugačije filtere, jel tako, za iskazivanje emocija nego kada ste sa svojim najbližima. Dakle, gde je granica između kontrole i potiskivanja? To su, ajde, dve različite stvari. U smislu, razumem te kako se vidi, kako se pokazuje. Samo kontrola, kad se čovek izvešti u tome, ok, onda može, na poslu i da se naljuti, ali neće to pokazati, samo što će iskanalisati to na drugačiji način. Recimo sad, ja se naljutim na direktora, i nije mi bilo to okej, naljutim se, pa usput prođem s tobom, molim te, sad naljutila sam se na njega, ja sam tu već malo podelim s tobom. Onda odlazim, razmišljam, šta je problem, daj da vidim, mogu neku odgovornost da ja tu preuzmem, da vidimo kako da rešimo, smišljam način kako to da rešim. Još malo ja u glavi se ljutim šta je on tu meni rekao, ali na kraju je realno da je možda povisio čovek ton, da je u svom problemu i sigurno se nije drao na mene lično. I ja tako svoju ljutnju iskanališem tu, recimo, kada smo na poslu i kada nas iritiraju uobičajeni odnosi, gde smo svi mi, jednostavno smo bića pa ispoljavamo emocije kad treba i kad ne treba, i on je svoju ljutnju iskazao na neadekvatan način. Naprimer, on je iskazao na radnika, a zapravo se ljuti, na primjer, na ženu. A potisnuta ljutnja nam dođe isto sad da sam se ja naljutila, ali skoro sam to zaustavila u sebi, suzbila, ok, manje više što se to ne vidi, nego što ja u glavi razmišljam drugačije. Znači, u glavi je, ja sam to doživjela lično, sada je on mene, povredio, kako može tako da mi se obraća, ko je on, pa onda mi okrenemo to ka sebi, pa onda, kakva sam ja, da se na mene neko dere, kako može na mene neko da se dere, i tako krenemo misleno da pravimo džumbus u glavi. A šta je pametno? Pametno je iskanalisati je na ovaj način, kao što sam rekla. Dakle, ti imaš pretpostavljeno, ti pretpostavljeno ne možeš da kažeš, vi ste mene, mislim, možeš, ali u 90% slučajeva ne možeš. Imaš pretpostavljenog. Za nešto si kriva ili nisi kriva, nebitno, i on te upozori, ti njemu ne možeš da kažeš, vi ste sad mene povredili, ja sam sad ljuta i tako dalje. Ti u 90% slučajeva prećutiš. Jeste. I kažeš, ok, idemo dalje. Dakle, je li to zdravo? Je li to? Zavisi od situacije, jer kad čovek, ljudi koji imaju samokontrolu, onda u toj situaciji kako se šef obrati i ukaže, uopšte ne mora da znači da će izazvati bilo koju emociju sa ne znam kakvim intenzitetom. Jednostavno, ako meni ukazuje na grešku, i to ja procenjujem realno, ok, neprijatno mi je, prosto signal nam je neprijatno kada nam se ukaže na grešku. Ali zapravo, kad pogledamo šire, i treba da mi se ukaže, očigledno nisam videla gde grešim, i generalno tako se i uči, greške volimo, greške su super, i dobro je grešiti, tako učimo, Nemoj počinjati novu temu, da krenemo o greškama, dobro? To nam je super tema isto. I onda ja, porazmislim i razmišljam, hajde da preuzmem odmah odgovornost. Znači, da vidim šta ja mogu da uradim. Ok, on je meni ukazao šta već treba da uradim, daj da uradim to. Da vidim gde sam pogrešila, dobro, ok, vidim, za sledeći put to upamtim, zapišem,
da sledeći put na tom istom mestu ne pogrešim. Ali Dunja, ljudi tako ne razmišljaju. Pa to je sad doći Razumeš, do toga. on je mene ili ona, da ne bude da sad govorimo da je samo šef u pitanju. Šefica me je iznervirala. I sad, ja ne znači da ću ja svaki put sad sednem pa da razmislim, pa da preuzem odgovornost, pa da kažem, Zorka, to nisi tako trebala. Ne, to kad odemo da bi se umirili. Besna sam i sad šta je tu zdravo, šta je tu dobro? Pa sad pazi ovako, ako imamo recimo problem da je to svakodnevno ili prosto imamo šeficu, ako često je tako bude neprijatna, sad govorimo o tome, tako sam shvatila. Ako mi svaki put ćutimo i ništa ne radimo, zapravo se mi povlačimo i to nije dobro. Jer ovo je komunikacija gde, ok, meni se ne dopada kako se neko izražava prema meni, šta ja radim? Ja se povlačim. Povlačim se i pritom se ljutim. Sad neko ode pa se izviče na decu, toga imamo, sad ću se malo još nisam izvinila mikrofon, krenula sam, kažem izvini. Neko se istrese na decu, na partnera, ili se istrese na nekog drugog zaposlenog na koga može, ili na ulici, u saobraćaju. Uglavnom, pazi, povučemo se, pa onda možemo da idemo na treninge, možemo da idemo na jogu, možemo da meditiramo, sve mi to možemo da pijemo, da se drogiramo, sve mi to možemo, ali suštinski i dalje je taj problem tu. A šta je poenta? To je da probam da rešim problem. Znači, rešenja ima jako puno. I sad idemo opcija, ne znam, smislimo jedno rešenje. Ako me nervira, bila je jedna jako interesantna situacija sa čovekom koji je, isto mu je bilo neprijatno zbog besa, zbog neprijatnog besnog šefa, i vremenom je on u nekom trenutku počeo jako da se znoji i bukvalno mu se preznoji lice i glava. A bilo je pitanje kako da reši to. I prosto šef, kad je to video da se on stalno znoji, šefu je postalo nelagodno i on je jednostavno prestao da mu se obraća kako se obraća, zato što je njemu bilo, sad to neprijatno. Ta spoljna manifestacija je bila toliko jaka da je i šef shvatio da možda... Da, nije on možda ništa ni shvatio, nego je njemu bilo, rekao vidio ovog što mi se znoji, prosto mu se nije ga više gledao tako, ono što se kaže bezlično, nego mu se znoji, šta sad s njime, znaš, manje više, ne mora da znači ni da je shvatio. Ali fazon je da mi uradimo šta god, ima gomila opcija. Znači, na kraju krajeva idemo, nećemo mi u tom trenutku. U tom trenutku, ukoliko, pogotovo ako krenem da gorim, ja se povlačim. Ok, važi, hvala, povlačim se, kad se smirim, onda rasuđujemo, donosimo odluku šta ćemo. I rešenja ima gomilu za jednu situaciju. Problem je u tome što ljudi generalno su zatvorili opcije u svemu. Sve se svelo na ili da ili ne, ili mogu da dam otkaz, ili mogu da budem neprijatan, da se posvađam i šta ću onda. Ali nije, ljudi, to jedina opcija, nisu to jedine opcije. Mi smišljamo interesantne, male opcije, ja to radim sa klijentima i imamo, kada ispriča svoju situaciju, u tom kontekstu mi se dosetimo nečega, na koji način bi mogao da bude, da se predstavi pred šefom u toj komunikaciji. Znači, nama je cilj da se razreši komunikacija između šefa i njega, da ne bude čovjek neprijatan, a opet da ne budem ni ja neprijatna, ni da neću da dam otkaz, hoću da radim tu. Znači, a da ne zaboravimo opciju da mogu da dam otkaz. Ok, to je izbor, dakle, mi biramo da ostanemo na tom poslu, niko nas ne tera, nismo prisiljeni, ništa ne moramo, kad ljudi krenu, ja moram da slušam, ne moramo, ljudi. Vi ste to odabrali i sad kad slušate, onda daj da tražimo rešenje, jer od ovog pričanja i kukanja nemamo ništa. Uglavnom, rešenje bude na drugačiji način, ćeš mu se javiti kada dođeš. Na primjer, smislimo tako. Humor pomaže. Svakako humor pomaže. Humor pomaže, pa sama
gestikulacija, izraz tela, toliko puno govori. Pa da, i energija koju ti emituješ kada nisi, kada ne dolaziš iz pozicije nekog ogorčenja i besa, tako je. Hajde da sad Tako je. Onda i ta druga strana koliko god da je u potpuno drugačijem modu, da tako kažem, ipak malo spusti gardi. I to je realnost. Bude to drugačije, da. Polako se, Dunja, približavamo kraju. Hajde da ne završimo tek tako, da se vratimo na početak, na bes. Dobro. Dakle, kako ne dozvoliti da dođemo do tačke nepovrata, da ne napravimo ozbiljan problem i sebi i drugima. Kako da se iskontrolišemo? Tako što kad osetimo, a to osetimo svi, dakle u fizičkom smislu, u fizičkom smislu, a i još smo mi tu prisebni da možemo da odlučujemo kad se povećava ta ljutnja, jer onda mi filujemo se misleno, šta sad uradim, kako ću vidjeti šta uradim, znači mi filujemo, ali u tom trenutku kada ja vidim da ću ja izgubiti kontrolu, odnosno neću pokazati ljutnju zato što ja želim da je pokažem na taj način, nego ću da pobesnim i da da psujem, da šta god radim, ja se izvinjavam i onda se povlačimo, ljudi moji. Znači, kada krene reakcija, povlačim se iz komunikacije skroz. I to je rešenje. Čekam da se ohladi malo, da razumno krenu. Tako, hladne glave. Da prenoći. Što je ljudima isto najčudnije, kaže, pa kako ja to mene kad prođe posle, pa to nije to. Kao da ja prespavam. Pa to mi jeste poenta, ljudi moji, nemojte se u reakciji, mi ništa ne kažemo u suštini što hoćemo, često kažemo ružne stvari, bez veze izvređamo nekog i stvarno kažemo nešto što ne mislimo. To što ljudi kažu da kažu, mi ne kažemo sve što, ne bude stvari koje ne mislimo, dođu nam iz nekih delova, ko zna tamo, slojeva mozga. Tako da rešenje je, povlačim se iz komunikacije onog momenta kada vidim da ulazim u crveno. Kada prepoznam da će mi reakcija biti jaka, da neću moći da se kontrolišem dok pričam, samo okrećem se i odlazim. I dok to je prvi stepen. Imamo mi posle načine gde ti ne moraš otići, a to je onda kad imamo samo kontrolu, kad nas to ne dotakne, ali ovde govorimo u situacijama gde se svi iznerviramo, okrenemo se i odemo, ohladimo se prvo. Kad se ohladimo, onda polako, hajde da vidimo šta ćemo. Znači, pustimo da to prođe. I onda porazmislimo, dajde da vidim kako da se postavim, šta da uradim, da li je ovo dobro ili nije dobro. I takođe, ako smo se jako iznervirali, isto, neko će možda otići, onda beži, okreni se, ide na trening. Ti dođi i udari u jastuk. Nek ode sa komšinicom, nek se tamo ispsuje, ali da nismo nikome radili na štetu, dakle da nismo, i to je sad problem, što se mi povučemo, ja se povučem iz komunikacije, tu sam super odradio. Ali nemoj onda svoj bes da istresaš na neadekvatan način, na primer na partnera, decu, bliske ljude, nemoj to da radiš, na ljude na ulici. Onda ga istresi ovo što smo pričali na adekvatan način. Ali kad se prepozna, ljudi moji, to je stop, tad stajemo i odlazimo. Tako da je to vrlo jasno i... Dunja, hvala ti. Da li se slažeš sa onom starom da je jutro pametnije od noći i da je nekad stvarno bolje prespavati? I onda sutra hladne glave, hajde da vidimo šta smo ovde imali. Dunja, hvala ti što si se odazvala pozivu. Hvala ti, bila si super gost. Mislim da si na adekvatan način objasnila. Stvarno? Hvala. Jesmo sad ni završili, ja mogu da se... Samo da ja odjavim. Izvinjavam se. Dakle, presimpatična Dunja Belić, psihoterapeut, bila je današnji gost. Dakle, nadam se da vam se dopala tema, nemojte biti besni, imate pravo da budete ljuti, naravno. Ostavite komentar, like ako vam se dopalo ovo što ste videli i vidimo se uskoro sa, nadam se, za vas nekom zanimljivom temom. Pozdrav!